Ovo su ekstremno niske temperature, ali daleko su od onih vrednosti koje su zabeležene u nekim drugim zimama, nekim hladnim varijantama, to jest epizodama, pošto cela zima ne može da bude ovako hladna, znači samo neke epizode od po nekoliko dana. Tako da ovo, kad prođe ova 2-3 dana, to jest danas prolazi ta hladnoća, onaj glavni udar, i već od sutra, to jest od noća, počinje priliv malo toplijeg vazduha, sledi blago na oblačenje, tako da će sutra one minimalne temperature biti daleko više nego jutrošnje, pogotovo one u Vojvodini na području Beograda, dok bi još na jugu Srbije bilo, ajde da kažemo, dosta hladno u jutarnjim satima dok ne stignu oblaci, a danju bi u svim mestima praktično ona maksimalna dnevna temperatura prešla u plus, ako kažem, nekoliko stepeni iznad nule, tako da bi se prekinuli ovi takozvani ledeni dani.